mržnju prema tebi. Upravo. Razumeš? Može. Ajde, tiše. Ljubovoranje na tebe i mrzim kratko, tebe. Samo kratko, Marina, molim te, nemamo vremena, stvarno. Miljane, ja se izvinjavam samo da, da potvrdim ovo. Neću da, da ispadne da ja nešto loše mislim, daleko bilo Miljani i ovaj, Željku i bebici i tako dalje u tim odnosima. Znaš šta smo pričali, ovaj, na čijoj sam ja strani. Ja sam se bebici izvinula, rekla sam ako si je nešto izvuku iz konteksta, izvini, ali Miljan odlično zna šta smo pričali tu. Ovaj... Da mi je da. Dobro. Dobro, to ćemo na prijatelju. Pa njemu išla tamo ko ne, pričala da ima pravo ne, da ima traži da se konteksta. Da, da nema nikakvo. Kaže, nikakvo pravo. Nikakvo. A njemu je rekla, Miljane, ovdje su sedeli na garnituri. Da. Ja ti ono šta je meni rekla. Eto, to. Pa i šta je to nego dvoličnost? Njemu priča jedno, tebi priča drugo, prema meni. Marija, u kontekstu NN lica. Da. Dobro, ženo, koje je NN lica? Pa nema, on je NN lice, uvijek će da bude NN lice. I nema nikakvo pravo. Nikakvo pravo. Zlade, biteš... Dobar dan. Svi su kraljima, dobar dan. Hvala sinoć svim zalagerkama koje su me podržale, s obzirom da sam imao 98%, nadam se da se zalagere čuvaju za malo ovaj, kasnije dane, da kažem, ovaj, s obzirom da ove sezone idemo jako, tako da zalanderke sasvim je dovoljno bilo sinoć 98%. I još jednom hvala vam od srca. Što se tiče dvoličnost, pa ja ću kao dvoličnu osobu da navedem Mariju Kulić, bio bi licemjeran da je da navedem, bez obzira što smo Marija i ja sad u onako nekom korektnom, da kažem, za drugarskom odnosu, niti se vrijeđamo, niti se nešto ponižavamo, mislim da će tako i ostati s moje strane, a mislim da bi bilo licemjerno da ne navedem nju iz razloga što ovaj, svi znate kad je Marija došla ovdje da je rekla kako podržava moje druženje sa Miljanom, kako stoji iza toga, kako nam daje na neki način, da kažem, blagoslov, da. Ovaj, ti si rekla da to podržavaš, a u međuvremenu sa strane govorila neke stvari vezano za mene, omalovažavala sam ovdje za stolom, također isto smatram da sam omalovažavala i kod nje kad je ona dolazila u apartman, što znači, ja ne želim sa tobom nikakvu raspravu ni svađu, samo ću ti reći argumente zbog čega smatram da si trenutno najdvoličnija ovdje. Što pričam sa Nenadom? Navešću, to ćemo tek, to je druga stvar. Smatram, ako već ustaneš ovdje i kažeš da podržavaš neko druženje i da nemaš protiv tog nekog druženja ništa, pa onda, niste u vezi, onda se ne dovodiš u situaciju, onda se ne dovodiš u situaciju sa strane da pljuješ o meni, da pričaš ružne stvari, da me omalovažavaš. Koje ružne svaki stvari ja pričam o tebi? Svaki put u petak na nominacijama, si rekla da podržavaš moje i njeno druženje, a poslije tog... Druženje, jer si rekao da ne planiraš da uđeš posle, u vezu da, sa njom. Da, naravno, a to nema veze zašto sa tim. Zašto onda ona nema pravo da hoćeš da ti objasnim zašto si dvolična? Hoćeš da ti objasnim zašto? Da, zato što saslušaj pričam sa Nenadom. Saslušaj me, ne, nema veze s tim, to je prva stvar, to je druga stvar koju ću ti objasniti. A, dobro, to je druga. Prva stvar je, ako nekog podržiš u nečemu i neko druženje, na primjer tvoje ćerke u tom slučaju sa mnom, što više nije. Ako kažeš da to podržavaš, onda ne koristiš svaku priliku sa strane da mene pljuješ, da me omalovažavaš, da pričaš loše. Ne, ja sam rekla samo da se ti igraš sa njom. Evo sad ćemo, zašto se ti igraš sa svim. Zavrtala malo reality, nemam emociju uopšte. Ti si došla ovdje, sa namjerom da to navodno podržiš, da ispaneš fina, dobra, poštena majka koja neće svoju ćerku. Ti znaš da ja nikad neću druženje da. Koja neće svoju ćerku nikom da nameće, koja će da da blagoslov svojoj ćerki sa kim god hoće da se druži. Lazare, ako je njena želja da provodi vreme sa tobom, da se druži, ja ne mogu da je zabranim i da kažem nemoj da se družiš. Ne možeš ti njoj ništa da zabraniš. Ali isto to je jasno i evidentno, kao što nisi nikad mogla, ali dovoljno je da ti kažeš par riječi protiv mene, a dobre neke riječi za njega. Pa nisam pričala ništa za razliku od prethodnih sezona. Sada nisam pričala ništa u lošem kontekstu. Ja se sjećaš svoje nominacije u petak. Samo sam rekla, vodi računa
smatram i sigurna sam u to da se sa tobom igra. Pa je to da ne bi... Ne. Ako kažeš, podržavam... Pa ja sam njoj to rekla. Čekaj, podržavam druženje, zastojim da ne ulazi i za, u vezu sa tobom. A to? Da ne ulazi u vezu ne, sa tobom. Pa kako se onda igram u druženju? A to što će da pričate i ovo, kako vam je to druženje? Ti kažeš, vi se družite, a ljubomoran si na Nenada. Ko je rekao jako da sam ja ljubomoran na njega? Pa videla sam kako se ja ponašaš prema njemu. Ja nisam uopšte bio ljubomoran pa na njega. Pa si onda juče došao meni druga da kažeš stvar, što pričaš sa njim. Da, zato što si prekjuče rekla kad smo imali porodični sastanak nas četvore, ja kažem mama, porodični. Mama, ajde, koga zanima mišljenje jedno? Ajde, molim se, sve sam malo. Kad smo imali porodični sastanak, kad smo sjedili tamo ispred apartmana, rekla si da ni u kom slučaju neće ja se... Mama, ja nemam više nikakvu komunikaciju sa njim. Ja se ne obraćam tebe. Ja se ne obraćam tebe. Ja se ne obraćam tebe. Ja sasvim normalno pričam. Marija, ja sasvim normalno pričam. Normalna priča, ne. Tako. Završi ovo i gotovo. Ovo je kao što i ti sam. Da. Prije dva dana kad smo sjedili ispod trema, ti si rekla ako se slučajno Nenad i Miljana dovedu u tu situaciju da imaju bilo kakav kontakt, ti ćeš da digneš ruke od njega jer ćeš ga smatrat debilom, ne znam, nija licemjerom i da sam sebe ponižava. Odmah tako sutradan je se desio njihov kontakt, tvoja čerka je ulazila u krevet kod njega, bili su zajedno u šteku, ti si znala za to, nisi htjela da iznosiš to, ljubili su se u šteku, umazili su se, a posle tog si ponovo bila dobra s njim i to, dala si blagoslov svemu tom. Evo to je bilo dvolično s tvoje strane. To je jer nisi bila iskrena ja... prema meni. Ne, zato što si došla ovdje. Ne, došla si ovdje. Ja sam to rekla iz razloga da on počne da se menja. Da, a da li je to bilo dvolično s tvoje strane? Ovakav kakav je njoj nije zanimljiv. Da, a da li je to bilo dvolično? Da li je to bilo dvolično prema tebe s tvoje strane? Ja sam to rekla da bi on čuo, a ne ja da ti samo to pitan, uzmeš zdravo za gotovo. Ja sam razumeš? Uzeo zdravo za gotovo jer sam ja došao da ozbiljno pričam sa tobom. Ne, ne a čekaj, da uzmeš ti zdravo za gotovo. Ako ja to nisam treba uzeti zdravo, dobro, promeni. Ako ja to nisam ali treba uzeti, promeni. Čekaj, ako, ja to, ako sam ja to trebao da uzmem zdravo za gotovo, zašto mi nisi rekla sa strane? Ne, ti si uzeo. A zašto, ako sam trebao, to jest ako nisam trebao da uzmem, zašto mi nisi rekla sa strane, Zola, to sam samo rekla da se on malo promijeni, da bi njih dvoje ponovo ušli u ozbiljan odnos. Znao da ćeš ti to, tu rečenicu da ufiksiraš u mozgu i da se držiš toga. Pa nisam smatrao da, da sam voliš znala, ja nisam ja bi, smatrao. Ja bi došla ti kažem, nije mi palo na pamet da si ti to ufiksirao. Slažeš se onda sa mnom da su u toj situaciji ispala dvolična. U to, možda u tvojim očima, nije bila moja namjera dobro, da budem tvoja dvolična. Namjera nije bila, a slažeš da se sa mnom da imam argumente da te navedem imaš kao dvoličnu imaš argumente osobu po svome, ali ne znači da si po mome u pravu. Ja ti objašnjavam zbog čega sam to rekla. Rekla sam da on shvati neke stvari, da ne bude više mlakonja, da ne bude više da leži i da drži kapuljaču na glavu, nego mora da menja sebe da bi odnos bio drugačiji. Ona je takva kakva je. Da, to si ti meni sve a onda rekla bi bio njoj zanimljiviji. Znači mora da ima muškarac dostojanstvo, da zna se preko kojih stvari se prolazi. Znači samim tim... To mu je rekao i Miljan, da, okay. Ja kažem poslušaj Miljana, on i dalje. Da. Znači taj čovjek ne može da se dobro, promeni. A znači samim tim tvojim sad iznošenjem, sad ovo što kažeš šta ti je bio cilj, automatski daješ za pravo da možemo da smatramo sve ono što si rekla da podržavaš moje i njeno druženje i koga će ona da izabere u svom životu je bila laž s tvoje strane. U stvar ne, nikad nećeš ne podržati neće, bilo koga pa ne osim može Nenada da izabere tebe jer si ti u startu nju odbaci. Rekao si da ne, ne postoji ne, mogućnost... Obzira, bez obzira na ono što sam ja rekao, pitam te ovako uopšteno. Šta? Znači ti si već unaprijed znala da nikad nikog nećeš podržati osim njega. Sve ostalo što si govorila, govorila si da li rad naroda, da li rad tog da bi njemu da vidim, došla. Eto, da ne kaže ona da sam i ja prepreka. Da bravo, pustim da bravo, vidim kako bravo će da se odvija situacija. Zbog tih stvari ja moram da te navedem kao dvoličnu. Slobodno. Jer znam kad si došla da nisi bila 100% iskrena. Znam da nikad u životu ne bi podržala naše druženje jer bilo šta više od toga. Druženje da, ali razumijem zašto da si to rekla jer si navodno htjela njega da malo a možda bi da ga vezu, očeličiš, a možda da kažem. A možda bi vezu, ali da, ako vidim da se ti menjaš. Ne, ne mislim. Mislim čak da i to ponovo ako govoriš mislim, zbog ako ljudi napolju. Ako vidim da se ti menjaš. Ne, zbog ljudi. Ljudi ne interesuju mene ljudi, Lazare, mene interesuje moje dete. Kako voli te ne, ne gledam ja u kamere. Ne pričam ja ljudima. Ne trebaš ti gledat u kamere ja da bi interesovalo ljuda. A samim tim što si rekla da podržavaš neke stvari. Ne, jer sam se juče... Ne, kako? Ne. Jesam te juče rekla pitala. Rekla si da podržavaš da nešto, a sa dalje strane me pliješ. Stani. Jesam rekla da se kockaš yes i dalje. Yes. Milane, jesi rekla da? Ja. Kako ja jesam ti u petak na veče dao priznanje da si imao kocka. Kako da? Zašto si ćutala? To nije dokazano. Nije dokazano? Ne. Pa tvoja čerka rekla i priznala.
Ja mislim da ona laže. A kako ne misliš da mene da laže? Zajedno ste išli i para mnogo trošili. A ne znaš, a ne pričaš za njih, jel? Ako je ušao jednom sa njom u kazino... Više puta od mene priznao prošle sezone. To nije kockar, ako je ušao jednom. Nego je poenta u cijele priče, što u svakoj priči nisi realna kad sam ja u pitanju. I ponašala se dvolično prema meni od kad si došla. A ja sam znao tvoje namjere. Od kako sam došla? Od kad si došla, jeste. Nisi, krajnje korektna u odnosu na dešavanja koje su se dešavala. Slažem se, ti jesi korektna prema meni. Ja sam možda trebala da dođem... Ali nema na činjenicu da si dvolična ispala. Ja zbog nje... Jer ako kažeš da nešto podržavaš svoju čerku... Ja sam zbog nje spustila loptu prema tebi kad sam ušla. Zbog ali nije Marija spuštanje lopte ako ti kažeš da podržavaš neko druženje, a posle sa strane kažeš ma se klošara, ovakav je, onakav je, bebica je najbolji. Ne, jeste, to nije podržavanje druženja, se klošara, to je dvoličnost. Nego mani se ovoga što igre. Čak sam je savjetovala da se i ona igra sa tobom. Ko je u stvar, da se i ona igra sa tobom. A ko je u stvar ovdje pokušao da igra? Pa da se igramo svi. A ko je pokušao da igra? Ne, svi da se igramo. Ne, ti si pokušao da igra. Ti dolaziš meni da kažeš da ćeš da jebeš moju čerku. Pa zato što sam se iznervirao, zato što sam se iznervirao. Ti si bolestan. Da, pa zato što sam se iznervirao. Ne, ti si rekao da bi mene isprovocirao. A ja sam ti rekao... Ne, jesam ja došao da tebe pitam. Zašto smatram da je Marija Kulić najdvoličnija trenutno osoba za mene ovdje, smatram da ima taktiku, smatram da ušla planski, samo malo, smatram da ušla planski, mislim da sve radi isplanirano, iscenirano, ali kad sam ja u pitanju, kao što sam rekao i sinoć, i to ću i sad da ponovim, Kajne Špilen mit Zolander, sa mnom nema igre, jedini sam ja taj koji mogu da se igra. Toliko od mene za danas.